Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i objasnit ću vam kako sam ja to naučila engleski, pošto ste me mnogi zaista pitali da pričam o tome. Ja sam već jedan video snimila dok sam bila u Engleskoj, ali prosto ga nisam objavljivala. Uglavnom, u ovom videu ću vam pričati o tome kako sam naučila engleski. Ako vas interesuje bilo što dodatno, slobodno komentarišite mi ispod ovog videa. Ako bude baš dosta pitanja, snimit ću vam još jedan video o tim nekim stvarima koje ste me pitali. Ako ne, prosto odgovarat ću vam na pitanje u komentarima. Da počnemo iz početka, većina mojih drugova i drugarica, oni su išli na privatne časove, onako one školice, imate 2-3 puta nedeljno časove engleskog i to je stvarno super, mislim da i tako možete da naučite engleski, posebno jer je jeftinije, zavisi ako idete sa drugaricom, drugom, imate popust i tako to, to su uglavnom raspitajte u tom vašem nekom delu grada. Uglavnom ja nikada nisam išla na takve časove, što je možda malo minus jer nisam imala tu neku komunikaciju na engleskom, ali sad ću vam sve objasniti kako je to kod mene išlo. Uglavnom od prvog do četvrtog razreda osnovne škole prosto nisu mi trebali nikakvi časovi, sve što sam imala to od engleskog ja sam sama radila kući. Prvog do četvrtog razreda nije mi trebala nikakva nastavnica, ni da mi bilo koje časove, ja sam bila taj tip koji popunjavao sve te male zadatke, popunjavala crtice, učila razne reči, prosto mi je to bilo interesantno. I onda sam recimo u četvrtom razredu dobila 4 iz engleskog, što meni tad bio šok, jer ja sam bila 5.0 od prvog do četvrtog i kao to mi je bio šok, vamo tamo. I tada prosto engleski je postao malo ozbiljniji predmet, učili smo i rečenice i vremena i tako dalje, nisu tu samo bile neke reči i počela sam imam privatno kući časove. Zato što se tiče toga, ja sam bila taj tip, znači ja nisam žalila da idem na te časove sa nekim u tim grupicama i tako to da učim. Prosto više mi je odgovaralo da mi neko dolazi kući jer sam ja tada trenirala 2 sporta, išla sam u muzičku školu. Nedeljno sam imala jako malo slobodnog vremena i samim tim mnogo mi je bilo lakše da ja ne idem na te časove kada mi neko kaže to ugovoreno vreme, naravno to vam je u odnosu na grupu kako ostali mogu, nego da se taj neko uklapa prema meni i da dolazi kod mene kući. Čini mi se da su časovi bili sat vremena, tim što možda u početku ja sam i radila nešto vezano za školu ili recimo prvih 10 minuta časa mi radimo nešto vezano za školu, a ostatak vremena prosto radimo razne stvari na engleskom, prolazimo kroz razne vežbe, čitamo razne tekstove. Ta profesorka mi je donosila razne dodatne knjige za više nivoe, tako da smo dosta sa tim vežbale i radile. I jako je bitno kad imate te časove da pričate sa tom nekom osobom, tačnije profesorkom, nastavnicom, kako god. Ja znam, ja sam imala jednu drugaricu koja je sa tom jednom profesorkom radila samo gramatiku, a ta gramatika, realno, to se nauči na nekom trenutku, ali jako je teško da, čak i kada znate engleski, da počnete da ga pričate, da vas ne bude sramota, jer naravno svi greše. Ja kada pričam srpski, ja zato isečem ove videe. Dosta puta mi se desi da ja pričam i neko slovo izgubim. Ili propustim ili tako nešto, ili razmišljam o nečemu skroz drugom i onda kažem neku drugu reč. Uglavnom nije ni bitno, dešava vam se to na srpskom, a kada je na engleskom, a niste native speaker, tačnije neko ko priča engleski od rođenja, svi ljudi vas gledaju, ja to nije tačno, pogrešio si vreme ili tako nešto, i to je jako loše i znam da to mene bila sramota u početku da uopšte pričam, ili bi neko ismevao naš akcenat, da li kažete pineapple ili kažete pineapple ili kako god, nije ni bitno, sad dajem taj primer. I dosta ljudi je bilo kao, pa ne kaže se tako, kaže se ovako, vamo tamo. I mislim, ja sve to razumem, ali prosto ubije vaše samopouzdanje, tako da je bitno da imate s nekim da pričate engleski. I ja sam imala te privatne časove sa tom profesorkom od 5. razreda osnovne škole do 2. razreda srednje škole, s tim što to je u početku bilo 2 puta nedeljno, a onda je to ostalo da bude samo nedeljom, znači po sat vremena. Spremala smo da polažem neki ispit iz engleskog, ona dobiti diplomu, pričala na engleskom, vežbala sam razne nove reči, počela sam malo da čitam knjige na engleskom i u 2. razredu srednje škole sam to prestala da imam prosto jer nekako nije mi to toliko trebalo, a pritom sam pre toga već 2 puta išla u Englesku u toku leta. I što se tiče toga kamp u Engleskoj, vidim da mi se dosta vas javljalo vezano za to, ali prosto sada nije vreme za to, možda mogu da vam pričam negde sledeće godine ili tako nešto, pošto je već prošla priča o tome, tako da sve što vam ispričam može se promeniti do sledeće godine. U svakom slučaju, kratkim crtama da vam ispričam. Prvi put sam išla u London na 2 nedelje i tamo sam učila baš engleski. I zapravo vi ne naučite toliko puno reči ili tako nešto, ali prosto dobijete tu slobodu da vas nije sramota da pričate, da imate samopouzdanje. Verujte mi, ja prve godine sam otišla, mene sramota bila da kažem da se zovem Nađa, odakle dolazim i tako dalje. Prosto bila sam sva stisnuta, kod nas svi osuđuju, da li i kako šta kažete. I samim tim neko bila sam u strahu šta će meni tamo da kažu i tako dalje. I onda sam prosto upoznala neke Italijane, Francuze, čula njihov engleski i rekla stvarno ne mogu da verujem da ja
2,5 godine znam engleski stvarno super, ne ovako kako ga znam sada, ali znala sam ga stvarno super i da razgovaram i sve to i bila me sramota da pričam zbog mog akcenta. Ali onda kad sam upoznala sve te ljude koji su, recimo, oni koji žive u Škotskoj i koji žive u, ili u Irskoj i ovi koji žive u Londonu, u Engleskoj, znači to su kao dva različita jezika i samim tim normalno je da mi imamo drugačiji akcenat s obzirom da je srpski tvrd, krut jezik i prosto ta neka slova su tvrda. Mislim, znate i sami vrlo lako možete prepoznati neki naš naglasak. Uglavnom, tamo sam počela da pričam i bilo mi mnogo lakše kada sam se vratila. Već druge godine kada sam išla, to je bilo malo ozbiljnije, imala sam predmete, tačnije imala sam predmete koje sam ja izabrala, samim tim sam učila i razne nove termine, razne nove reči i to mi je dosta također pomoglo da se spremim za ovaj program na kom sam sada. Ali da vam ne bih ovdje pričala o mom programu, nastavit ćemo vezano za engleski. Uglavnom, ono što ja preporučujem, ono što ja uvijek radim, jeste da gledate serije i filmove bez srpskog titla, tačnije bez titla na srpskom. Ono što ja radim, znači ako niste sigurni u svoj engleski, pošto vidim da dosta od vas je u strahu bilo kada sam ja rekla možda nekada promenim i počnem da pričam na engleskom u mojim videima, ali ne brinite, ništa toga neće biti niti skoro, niti ko zna da li će se to uopšte desiti. Ali u svakom slučaju, dosta vas teško vam je da slušate kada neko priča engleski, a možda razumete kada bi to negde pisalo. Ja vam predlažem da počnete da gledate serije i filmove, ako ne možete bez titla da bude samo na engleskom, ubacite titl na engleskom. Znači, bukvalno, vi možete čitati to što neko priča, naravno, pre toga ja vam preporučujem da pročitate neke lagane knjige, takođe ima dosta onih kao knjiga, vežbanki koje možete kupiti da kući vežbate, čitate tekstove, odgovarate na pitanje, tako to, mnogima to nije interesantno, meni je tada kad sam ja bila mala bilo interesantno, ali ono što će vam sigurno biti zanimljivo jeste da pročitate neku knjigu na engleskom, da gledate filmove crtane, sad zavisi koliko imate godina, serije da gledate, prosto jer smatram da tako najbolje naučite engleski i ja i dan danas gledam bez titla ili gledam sa titlom koji je na engleskom, zavisi o čemu se radi film, recimo ako je neka naučna fantastika ili ako imate neke teme u koje se ja ne razumem, neke veze sa, bukvalno to matematika, fizika, hemija i tako to, ja to prosto ne znam te termine, samim tim više volim kad imam napisan titl, ali kad su to obične serije prosto nema potrebe, razumem sve što se radi i nemojte se brinuti ako ne razumete neku reč ili ćete razumeti iz konteksta, a ako ne, uđite na Google Translate, prevedite tu reč čisto da biste znali, ali u principu to je to, vrlo lako možete sa tim da povećate svoj vokabular i dosta mojih drugova je naučila engleski kroz igrice, ne pričam sada ne znam koje igrice, da li Counter Strike ili tako nešto, već imate ono neke igrice u kojima pronalazite nešto, sad nisam sigurna kako se to zove, ali u svakom slučaju pojavljuju vam se rečenice, imate kao onu priču koja ide kroz igricu i naučiti tu neke reči. Također imam par stvari još koje sam htjela da vam kažem, zašto sam čula i zašto su išlo neko moje društvo. Imate u Srbiji, znači znam za Srbiju, sigurno ima i drugim državama, te agencije znači koje vode negde. Ja sam išla van Srbije, ali naravno ne morate to da radite. Imaju kao ti kursivi na Koponiku, na Zlatiboru, znam da ima sigurno u toku leta, a mislim da imaju u toku zimskog raspusta. Uglavnom pošlite svoje dete ili vi odete, 7 dana, 10 dana, zavisi na kom ste nivou engleskog i budu vam obično strani predavači, nastavnici, učitelji, kako god želite da ih zovete. Naravno bude tu i neko naš za one koji baš i ne znaju toliko dobro engleski, ali je dobro što malo propričate i mislim da je to dobro da neko ide na to zapravo pre nego što odluči da ide negde van zemlje. I postoji još dve stvari koje su onako, s kojim sam se ja igrala, a to imate razne sajtove za vežbanje engleskog. Sad nisam sigurna kako se zove, ima neki Delfin ili tako nešto. Neću da lupam imena, ostavit ću vam sve linkove ispod za sajtove koje ja budem našla. I također imate aplikaciju koja se zove Duolingo, verovatno znate za to. To vam je aplikacija uglavnom u kojoj možete da učite neki drugi jezik, ali ne postoji da učite engleski jezik. Ali ono što sam ja radila s obzirom da učim italijanski pored engleskog jeste da ukucate da želite da učite italijanski i zapravo vi učite te reči iz italijanskog dok sve to odgovarate na engleskom. Uglavnom da vam ne objašnjam, možete skinete aplikaciju i prosto vidite, možda vam odgovara, možda možete nešto naučiti, zavisi na kom ste nivou. I postoji aplikacija, tačnije igrice koja se zove 94%, tačnije 94 kako god želite. I stavit ću vam ovdje logo, možete pogledati, možda vam se svidi. Uglavnom o čemu se radi, igrica je zasnovana na tim nekim anketama. Zapravo, ti ljudi koji su napravili tu aplikaciju, oni su dali nekoj grupi ljudi, recimo reč škola, i sad oni su pisali
prva stvar koja im padne na pamet kada se sete škole. I za to 94% je recimo podeljeno na 7 delova, recimo 20% njih je reklo olovka, 10% njih je rekla učenici, reklo u stvari 10% je rekao nastavnici, 23% ne znam ja šta, ne znam da li me ste shvatili, ali imate tako neke reči, naravno nije to lako kao škola, ali treba se prisjećati tih nekih reči na engleskom i da to kucate. Sad možda deluje interesantno ovako kad ja pričam, možda ne, sve zavisi kakav ste tip. Ja vam preporučujem da pogledate, možda vam se svidi i naravno možete sa njom da povećate vokabular. A što se tiče moje škole, jer vidim da me dosta vas pita, ja sam na IB programu koji je program na engleskom jeziku, imam sve predmete na engleskom i sad sam 4. godina srednje škole i naravno ovo je neki viši nivo engleskog s obzirom da ja imam i biznis i ekonomiju, tako da morate znati određene termine. Ali sa ovim stvarima koje sam vam ja rekla zaista možete poboljšati engleski jezik i sad znam da će možda zvučati čudno, ali znam da sam ja imala jednu drugaricu, prosto bilo nam zanimljivo kada smo zajedno da pričamo na engleskom, ali čisto radi zezanja i to vam dosta pomogne da se opustite, da pričate, da pričate o tim nekim osnovnim stvarima. Ne morate vi da koristite, ne znam, nekakav engleski, ali nebitno, neke normalne stvari, što ste radile danas, što ćete raditi sutra i tako dalje. Da se opustite, da vežbate taj akcenat. I iako ja već dugo učim engleski, pričam engleski, i dalje može se prepoznati taj neki balkanski naglasak. Iako je teško promenite baš svoj naglasak, tačni akcenat, tako da to se obično menja kada se negde preselite ili živite negde drugde, pričate sa nekim ko nije iz vašeg govornog područja, samim tim ima drugačiji akcenat. I to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio i nadam se da ste uživali. Ako imate još neka pitanja, slobodno postavljajte mi ispod i hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se uskoro. Ćao! Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimat ću vam My First Time Tag.